koči. Baš sam neki dan sam bio sa mamićem na sudi. Baš smo se malo ispričali. A dobro, on nikad nije bio toga. A dobro, od toga ne, da. Da kaže da niko nije ono, da ovdje. Mi su svi zakonjaci. On je prvi. Ostale civile, sa šakarbonom, gledajničkom muzikom prema običaju na stari.